Ja večeras osjećam da gubim. Trebalo je to da mi kažeš ranije. Sad smo na terenu. Publika viče. Ne možemo više da razočara. Ali, ako nema nikog? Ma Srbo-Amerikanci su nas prepoznali. Tapšu, viču, go, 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 go! Steve, nismo u Njujorku. Gospode Bože, pa to je sad sve jedno. Ne shvataš da je sve jedno? Svaki put je sve jedno. Zato što će taj dan biti kao i ovaj. Imaćeš istu želju da digneš ruke od svega. I ako sad popustiš, popustit ćeš i u Njujorku. Steve? E! Po tvojom mišljenju? Da Bog postoji? Koji kurac ti sad postavljaš ta pitanja? Ha? Ponekad posumnjam. Al daj, trči, molim te. Ne, u našim godinama bi trebalo da smo već odlučili jel postoji ili ne postoji. Ili, barem, jel postoji za nas? Kad mislimo mi da odlučimo? Si nešto odlučio ti u vezi žena, ha? Tog posla. Još ništa nisi odlučio, a? Baš večeras moraš da odlučiš u vezi Boga. A kako sam verovao kad sam bio mali, ha? A donosio ti je poklone za rođen i za Boga. Ne, ne, ne. Ja sam baš verovao u Boga nevidljivog.